mesečina. Šar planina u nebo štrči, a pod njuma leglo mrtvo i pusto Kosovo. Mesečina. Drum prav carski. Po njega se rasipali hanovi se raji, bašće, česne. Martinka mi u krilo, a konj, Dorča moj, ide nogu pred nogu. A čalgidžije što gi povedešem još od Bileški han, idu pozadi men i svire tnko visoko. A iz bašće, kude mlade žene i devojke oko šedrvani na mesečinu oro igra, grneta sviri, daire se čuju, pesma se čuje, i to ne pesma, slte glas, sladak, mek glas, sladak kao prvo devojačko milovanje i celivanje. Pa taj glas ide, penje se, s mesečinu se lepi i na mene ko melem na srce mi pada. Ete, tu i pesmu, to i vreme da mi poješ. A to i vreme više ne doješ. Eto, za to i vreme ću ja bolan da umrem. S otvoreni oči u grob ću da legnem. Pojkoštan žal za mladost, za moju slatku mladost. To mi tako ništa otide i brgo ostavi. Pojkoštan, moli gu, vikaj gu da mi se samo još jedan put ke vrne, da gu samo još jedan put osetim, pomirišem. Pojkoštan. Da znaš.